gledali ste prognozu vremena i uživo sliku sa aerodroma Nikola Tesla, sa koga je upravo sada poleteo avion Airbus A330 serije 200 za New York. Želimo im srećan put i još jednom. A mi sada počinjemo da listamo dnevnu štampu. Naša gošća kažu da je jedna od najoriginalnijih književnica na ovim prostorima, dobitnice mnogobrenih nagrada i priznanja. Napisala je novi roman o, da kažemo, škakljivoj temi emigranata, bogataša, koji vrvi od humora, groteske i sarkazma. Još jedna njena parodija na kriminalističke romane nosi naziv Odlazak u Jolki Palki ili Lažna uzbuna u Aleji Zaslužnik. Gošća našeg programa je doktorka Mirina Đurđević. Sa njom listamo ga na štampu, književnica i profesorka. Dobro jutro, dobrodošli. Jedan od komentara koji je bio interesantan na sve ovo što ste napisali glasi da ste napisali duhovit roman o starosti, demenciji, avetima iz prošlosti, uključujući i one koje pišu memoare. Sigurno ste imali neku inspiraciju. Imala sam inspiraciju, međutim, dobro, inspiracija je jasna, naravno, međutim, nemojte verovati u sve što piše na koricama knjige. Dakle, dajte neku asocijaciju na inspiraciju. Ti bogataši, ovaj koji žive u voljenoj Rusiji, su samo jedna pokrajnja tema mog romana. Ovo je osmi roman u serijalu o detektivki Harijeti, koja je, dakle, prvo je bila detektivka, onda je bila šef obezbeđenja robne kuće u Americi, onda je bila privatna detektivka, trenutno je invalidska penzionerka koja, pošto je propao privatni biznis, koja prevodi krimi romane za veliku izdavačku kuću. Međutim, kao i puno ljudi iz moje generacije, dakle ljudi koji su po godinama na zalasku svojih profesionalnih karijera i mučeni besparicom koja ovde vlada, nalazi se pred problemom kako da smesti svoju dementnu majku u starački dom. I na kraju mora da pristane da se na jedan posao koji se baš i ne dopada. U isto vreme, dok Harijetina majka oboleva od demencije, sličan problem ima jedan sin u Moskvi sa majkom. Novac nije problem, ali majke su uvek problem. I sad roman, u romanu se te dve priče nekako ukrste. Ali proživlja se tu nekako asocijacije, dakle, na to što je na Srbe, na naše ljude koje žive u Moskvi, na možda naše ljude sa Interpolovih poternica, na naše ljude koji su poznati javnosti, na naše ljude koje neke vole, a neke uopšte ne vole. Tako je, međutim, kako bih vam rekla, oni koji traže bilo kakav senzacionalizam u toj knjizi neće ga naći. Pisci imaju jednu veliku prednost u odnosu na novinare, političare, istoričare. Vi možete sve. Mi, naši posao da lažemo i da izmišljamo. Tako da, tu u romanu postoje neke adrese, postoje neke, ne postoje baš brojevi telefona, ali postoje neki restorani, moskovski i ostalo. Nemojte ih tražiti tamo, pošto sam to izmislila. Jedino što, zapravo se nisam previše ni bavila istraživanjem kako živi porodica u Moskvi, zato što to i nije bilo bitno za moj roman, a i ono što se može naći po internetu, po novinama, to nije tom previše zaverovati. Dobro, da. Ali u isto vreme vaš pravi prvi posao, to je da ste profesor, da ste predavač, da se bavite veoma egzaktnim stvarima, veoma preciznom računicom, predajte koje predmete? Predajem hidrotehniku, komunalnu infrastrukturu, ekologiju, visoku i građevinsku geodetsku školu. Da, zvuči komplikovano. I jeste. I precizno. Ja sam tehničko lice, ali to je... Da, da. Dajte sebe nekako, čini mi se, oduška onda u svojim knjigama, maštajući, izmišljajući neke detalje koje su dozvoljene za ženost. Osim što sam profesionalac, ja sam i društveno biće i sve ono što dodiruje sve nas u ovoj zemlji, dodiruje i mene. Sad neko... Kako živite? Kako živi danas? Neko se od alkoholu, neko književnosti. Kako žive profesori danas? Pa sve gore i gore. Sve gore i gore.
ne znam šta bih vam rekla, nikad taj posao nije bio u tom nekom ekonomskom smislu naročito cenjen, ali dobro, to je tako i u svetu. Vozač školskog autobusa u Americi ima veću platu od profesora srednje škole, zato što ima veću odgovornost. Može tu decu da odgovara za njihove živote. Ali vaša odgovornost je ogromna, kao i svake osobe koje se bavi mladim ljudima, iako oni imaju preko 20 godina. Da, trebalo bi da bude tako. Trebalo bi da bude tako. Međutim, kažem, nije, ali nije to najbitnije kako kolika se plata prima. Po meni je najveći problem trenutno što su takve neke profesije sa zapravo velikom odgovornošću, profesorska, lekarska, sudijska, izgubila je poštovanje pa pre svega tih mladih ljudi, što potiče od njihovih roditelja. Kako ste to videli? Kako ste to videli? Ja vam nešto kažu, ste primetili? Kakvi su na časovima? Dolaze, ne dolaze? Dolaze. Ako moraju da dolaze. Ako moraju? Da, nisu oni posebno bezobrazni. To su, kažem već, odrasli ljudi. Ali te gledaju onako sa visine. Ti si budala što tu radiš za neku platicu. Jer će se oni svi nešto snaći. A što im vi kažete? Nešto, pa... Vi ovdje imate veoma važan zadatak. Kad imam kome da pričam, onda pričam. Recimo, poslednje dve godine jako puno mladih ljudi odlazi preko leta studenata na nekakvu razmenu, work and travel se to zove. Dakle, oni moraju biti studenti da bi to dobili. Par meseci žive i rade u Americi i... To su masovne, ja ne znam koliko ih na kraju ode, ali jako mnogo njih konkuriše. Prošlom ispitnom roku je recimo trećina mojih studenta morala da položi taj ispit jer je sada taj konkurs. A da li vas pitaju za mišljenje? Da li vas pitaju profesorka? Da li da idem? Ja im kažem svoje mišljenje kada oni se svi nadaju da će ostati tamo. A šta im vi kažete? Ja bila, videla decu, vratila se, mislim... I, kažem, tvrde da moraju da polože ispit zbog toga. Ja za američkim sobaricama budućim ne mogu da činim takve usluge. Niti hoću, niti je to. Oni jednostavno ne znaju šta ih tamo čeka i jedino znaju da... Misle da su to filmovi? Mi, naravno, da misle da su to filmovi, ali... osjećaju da ih ovde ne čeka ništa. I to je taj neki baš veliki problem. A vaše kolege šta kažu? Svi mislimo slično. Svi mislimo slično. Jer čitaju dnevnu štampu, komentarišu, vas pitaju nešto, verujem da razgovarate, možda pauza. Klinci ne čitaju. Klinci ne čitaju dnevnu štampu. Kako ne čitaju? Zar se ne čita dnevnu štampu? Pa ni ja ne čitam dnevnu štampu. Tamo se htio bi ja da pogledamo nas. Pa pogledat ćemo, meni je to baš zanimljivo. Šalim se, mislim... Šta vas interesuje, šta vas zanima, šta volite da pročitate u novinama, šta preskačete u novinama? Šta vam je važno, a šta je potpuno nebitno? Ja obično uveče prelistam one naslove net i tu izvadim po neki tekst koji me zanima. Pokušavam da se ne trujem dnevnim vestima, jer sve loše što treba da se čuje, ipak čuješ. Mislim... Ali je jedna dobra vest, a politika je na naslovnoj strani. Politika dobila trg. Odlukom Skupštine Beograda, potez od Makedonske 29. u kojoj je redakcija najstarijeg dnevnog lista na Balkanu do Cetinske ulice juče imenovan u trg politika. Pa šteta što nemaju zgradu više, ali... Dobro, ostaje mi bar trg. Ali uvijek se kaže kod politike. Na onom trgu kod politike. Da. Je li tako? Večer novosti pišu, Ministarstvo spoljnih poslova sprema veliku seču uz Lopandića i Marića, leti po znacima navode još 10 ambasadora, ne smenjuju krivično gonjene i one kojima ginu ljudi. Ministarstvo spoljnih poslova saopštilo o izložbi posvećenoj Stepincu, obaveštani smo iz Vatikana, a ne od našeg predstavnika u Briselu. I to je bio razlog za smenu prvo jednog ambasadora, pa onda drugog u Nigeriji, o kome štampa dosta negativno komentarisala prethodnih dana. Jer vas interesuje smena ambasadora? Ko nam je ambasador? Gde je?
Pa već dosta dugo ne, zato što me neke od imena onako neprijatno ne smeju. Dnevnik danas našim životima upravlja tajkunsko-mafijaška mreža, kaže Miroslav Milenović, članica Saveta za borbu protiv korupcije i finansijska forenzičarka. Od toga me najviše zanima što je to finansijski forenzičar, to onako kao iz mojih romana. Čime se bavi finansijski forenzičar? Eto vam inspiracija za sljedeći roman. Blic piše, BIA polože račune Šešelju. Šešelj će dobiti sertifikat za pristup tajnim podacima kao član Skupštinskog odbora za nadzor BIA i vojnih službi bezbednosti. Ja čitam redom, a vi recite stop, pa prokomentarišite. Srpski telegraf, lider socijalista Dijana i Ivana da se bace u akciju. Ovdje se još precizira kakvu akciju. Kurir... A ko su Dijana ili ove... Dve visoke funkcionarke SPS-a. Pa vi stvarno ne čitate novine. Pa došlo je do tuče, sudeći po tome kako piše štampa prethodnih dana, između upravo njih dve iz nepoznatih razloga. I ovo je sada jedan od komentara... Komentara njihovog šefa. Jeste. Kurir kao centralna tema o ubistvu trudne devojke. E, to me, mislim, ne zanima me to ubistvo konkretno. Ono što sam ja primetila, ne čitajući novine, ali prateći koliko toliko šta se dešava, povezala bih eto sa mojom knjigom od koje smo počeli. Knjiga negde dotiče političko ubistvo iz 90. godina. Da li primećujete koliko se sad kriminal promenio? Mislim na nasilje. Mi smo u to vreme, i to je bilo strašno vreme, kad nisi znao kad će koja kafana da odleti u vazduh zbog nekog ministra ili automobil. To jeste bilo strašno, međutim koliko mi posljednjih možda meseci ili godine imamo tog nekog, ne samo porodičnog nasilja, ali tog nekakvog privatnog, ko je kog ubio? U okviru porodice. U okviru porodice, u okviru prijatelja, u okviru kumova, koji nisu samo politički kumovi, nego su pravi kumovi. To znači da narodu mnogo nije dobro kad je počeo na taj način da se prazni. Da, u tome piše Informer na naslovnoj strani, stravičan zločin u Banatskom dvoru. Pa to je isti. Da, trudnicu izbio 18 puta, onda je skočio pod automobil. I Alo kao centralna tema, NATO sprema kandidata za predsjednika Srbije. Pa znali se ko je. Otkrivamo šta se krije iza Pajtićeve platforme. Njega spremio. Pa ako je Pajtić, odnosno lider demokratske stranke, to stavio u svoju platformu, onda Alo piše da NATO ocenjuje da NATO sprema kandidata za predsjednika Srbije. Malo mi je to okrenuto na glavačke, a? Ništa neće biti okrenuto na glavačke večeras u Delfi kafe, ali tako? Tako je, kada u 6 popodne. U 6 popodne, tu ćete održati promociju svoje nove knjige. Šta ćete reći ljudima? Iskoristite priliku sad da pozovite sve, ništa, da dođu. Pozivam čitaoce mojih knjiga da dođu u Delfi kafe u 18 časova. Govorit ćemo Tamara Skroza, novinarka Vremena, i ja. Čitat ćemo neke odlomke iz romana, odgovarat ćemo na pitanja, sve što znamo i ne znamo, pokušat ćemo da rastumačemo. Biće prijetno za šetnju popodne. Rekli su da postoji mala verovatnoća. Radi tamo air condition. Da, sve u redu, da. Hvala što ste bili gošće naše programa, doktorka Mirjana Đurđević, profesor i autorka ove knjige. Hvala što jednom na gostovanju. Hvala vama. Američka kompanija Walt Disney otvorila je veliki tematski park u Šangaju. U kišom natopljenom parku hiljade ljudi je čekalo u ogromnim redovima u nadi da će biti među prvima koji će se provozati na atrakcijama kao što je recimo futuristički roller coaster. Šangaj Disneyland je šesti zabavni park američke kompanije u svetu i prvi u kopnenom delu Kine, budući da jedan već postoji u Hong Kongu. Park u koji je uloženo 5,5 milijardi dolara obuhvatit će sve od začaranog zamka do hotela inspirisanog pričom o igračkama i pozorišta gde će se na kineskom jeziku igrati brodvejski hit Kralj lavova.
Kompanija je 2005. godine otvorila tematski park u Hong Kongu, a Disneyland postoji u Tokiju, Kaliforniji, na Floridi i u blizini Pariza. Ideja o otvaranju parka u Šangaju